Zašto je baka Sofija raspoložena? Zato što ima plan. Zato što će da uvede internet. A na internetu ima sve. A gde ima interneta, ima i unuka. Oni će joj pomoći da nauči da ga koristi. Kao što su je naučili da koristi mobilni telefon, koji sada može da uveže na isti račun sa televizijom, internetom i fiksnim. Taman i malo prištedi, onako penzionerski. Ona je na sve mislila. Budi kao Sofija. Sofija je izabrala svoj super plan. Kablovska, superiorni internet i fiksna od sada sa MTS mobilnom telefonijom. Sve na jednom računu do 10 meseci, upola cene. Koji je tvoj super plan? Supernova.